Je li ovo prvo slikanje? Pa moja u karijeri moja. Da. Slikala sam se sa 20 godina na Mostu Slobode za sunčanje. Da? Je li to istina? Da je ta posao to pa ja bi bila već sveća. E, ova boja mi je najlepša. Nisi još vidjela sve? A? Nisi još vidjela sve? To može jedan kao... Uglavnom. 7.20, ponedeljak 25. marta, dan kada izlaze Close Friends vlogovi, upravo se uploaduje, evo, uploading, 15 minuta left. Ovo se desilo u posljednji čas, sam ja sinoć zaspala, obučena, s upaljenim svetlom, i jednostavno nisam editovala vlogić, tako da, sada se radi, ali nikad nije kasno, jer sve se može kad se hoće. Evo je manekenka. Od 50 godina, svaka čast. Ali stvarno svaka čast. Wow, je, je, sada pratim rutam tvo. Okej. Evo, Marijanin snack. Eto, Marijana i dalje u eri kada jede wellness keks i misli da wellness keks nema šeć. Ali i zapravo, sve može da se jede u normalnoj količini da se nagujete. Znači, ja sam sada u proteklih nekoliko dana jela, realno, trash, ali se nisam ugojila. Zašto? Zato što nisam jela trash u abnormalnoj količini. Jo, ova ljuska. Prazni baterija. Ja bih voljela samo da mogu da kupim jaja žumance u tetrapaku i belance. Znači, ne zanima me dalje neki koncentrat. Neću da imam dodir sa ovom opnom, ovom ljuskom jezivom, bljak. Znači, fuj, gadi mi se. Hoću tetrapake, žumance, belance. Super bi mi to bilo. Uga mi napravimo i doručak da stavim da se puni. Ovo mi je bila himna kada sam se palila na klošare i kada su klošari imali kao više varijanti i opcija kao 1003. Koga? Bizar. Iskreno, svi smo morali da prođemo tu eru. Svi smo morali da prođemo fail eru ljubavnog života. I ako niste prošli fail eru, prošli ste neku fail eru u životu. Znači, ako niste prošli fail love, fail love affair, prošli ste neku drugu fail affair. Dalje to šta god, ali morali ste. Znači, nije moglo da bude sve savršeno. Nikada. Mislim, ja kada bi vratila vreme, da li bi nešto promenila? Verovatno da ne. Ali, bilo je stvarno nekih nepotrebnih aktera u mom životu. Stvarno, za malo ljudi mogu da kažem da me sramota što sam imala s njima komunikaciju, ali postoje. Ali što bi ja rekao moje drugarici, smeću se sebi koliko toliko već za mesec dana od svih ovih videa, a kamoli od toga što sam radila pre. Tako da, na kraju dana kad se samo osvrnemo nazad, bilo je smešno. Kao, haha, it was a fun thing. I obožavala sam stariji čovek, tipa je 99-o, a stariji čovek, 98-o, ja kao, šta čekaš više? To je jako smešno, Nađa Pera. Jako. To nisam uopšte doživljavala ja. To je doživljavala neka druga osoba i ja samo se sećam tih stvari. Ne znam kako to da objasnim, jako je čudno. Bukvalno nema osjećaja sam to bila ja. Kao, ko? Ja? Ne. Ne, nemam pojma o čemu se radi. Stigao nam je jedan paketić. Čekaj paketiću. Čekaj, kako su ovo za... Ovo su zahiftali kao da putuje iz Amerike. Ja ne verujem! Ja ti ne smaš ništa od ovog da jedeš, jaj! Ja ne verujem! Ti si smirna, ti skupuj! Kada vam baba kaže, kao meni moja baba, klima na 28, znači toliko mi je hladno da ću da se ubijem, šizo napad ću dobiti. Sad sam bila na treningu i uradila French nokte. Zašto French? French meni uvek izgleda poluporno, polu soft porn nokti. Ne može mi niko reći da to nije tako. Znači, French prosto je TV 1000. Kraj. Sam uradila French zato što sam počela da grickam svoju levu ruku. I to me jako nervira. I jedino kad imam French ih ne diram. I meni trebaju nokti sada za narednih mesec dana. Ajde da kažem, neću raditi nokte mesec dana. Koje neću dirati, neću nakaziti, tako da hvala Tatjani moje. A što sam te da kažem, kad vam baba kaže da izgledate loše, u smislu kao mršavo, vi budite najsrećni. Meni sad Goga kaže, juna, šta ličiš? Rekao, to. Yeah, so guys, I just wanted to be a YouTuber in English though. Ja nikada, ja sam samo pričala na engleskom u svojoj ogledalu, toliko sam bila očajna da budem Amerikanka, do te mere da sam ja imala
kao Juicy Couture, pošto na Juicy Couture trenerkama je pisala, bože što sam ja pamtila, Made in Glamorous USA. Ja sam imala to alternativno ime na Facebooku, čak sam imala nešto mala plava, ja sam mislila sam ja plava i evo me sada, ostvarujem svoje snove. Prosto žena koja živi, bez obzira na to šta vi rekli, to je šta ljudi rekli. Znači, ili ćeš živeti i zabavljati, ili ćeš živeti i gledati. Ja biram da zabavljam, vi gledajte, nema problema. Kako ima svoju ulogu na ovoj planeti, prosto to je sistem. Ekosistem. Ne zove se ekosistem, zove se... A znate na šta? Nervira me što sad ne znam koja je to reč. Sad mi dolazi moj momčić, lepi, slatki. Kako je dobar paket od moje kravice. Ona jaja čoko. Stavila bi 10 komada usta i dalje bi mi bilo malo. Onda kuglice njop, njop, njop. Kakav je ova sednica kučića? I Tablerona sladoled. U, kako je dobar. Ja? Ali onaj liker je bolji. Liker? Da. Jako si pohvaljena, rekao da popijem za jedan dan celu flašu. Vidi u frižider, viš koliko im vidi. Sam pisala da popijem za jedan dan. Ti štediš. Neće to biti, nije to voda. Znate kad neko kaže, ne znam gde mi je glava. Kada bi osoba bila definicija, to bi bila ja. Ja ne znam gde mi je glava, ali znam da mi je glava krenula na spray ten, jer ja ću da se, znači, postaću tužna i koliko god to bilo kao površno, kao ali ljudi to je samo, ne, ja ne želim sebe da vidim bez spray tena. Ja doslovno ne želim da, ovo lepo vreme, pa meni dođe samo da legnem i da se pokrijem preko glave bez spreja, tako da odmah sam se uputila na spray. Znači neizdrživo je već sada, neizdrživo je. I mogu u ovo doba da zove osim veštice. Veštice u ponoć izlaze. Da, evo me, završila sam trening i dolazim do tebe, ajde. Na majke, ajde. Ćao. Ova kamerica je opet bila uništena, ali je sad opet sastavljena. Evo, ova kamera je koja. Uništim se 1000 puta, sastavim se 1001 put. I to je čar svega. Što može da se popravi, možda nešto i ne može. Uglavnom, uradila sam sprej, srećna sam, očupala sam obrve, srećna sam. I niko mi ne može reći ništa. Niko mi ne može reći ništa. Skompleksirana? Da, ali za svoju dušu. Za svoju dušu, ne mitujem to, ni nekoga ne smetam, iako neko ima prirodno lep ten, prirodno zgodan, ne smetam mi. Ja sam za sebe, moje kompleksi zrače u meni, za mene, ali sam iskreno sad opet zadovoljna sa sobom i srećna. Hvala ti Bože, što meni tako malo treba. Ovo se zove kada ljudi koji rade u agencijama, evo, hoću, evo, s majicom. Ljudi koji rade u agencijama kad prate sadržaj i prosto znaju šta konzumirate, ja nikada nisam tagovala Ultru. Ali Ultra zna da jako volim peach mango, hvala lijepo, omiljeno pićence. Poslednji sekund sada je 1.55, ja se sada pakujem, ali prema što počnem, to je prema što počnem da završavam pakovanje. Ovo za usne. Moje otkriće je Lums šminka, znači Lums, svaka vam čast. Kako je dobar, ja bi ovu boju, ja bi spavala u njoj. I ne zato što je sada trend, nego zato što je jako volim, jako dugo. Pakujem dva nesesera, to jest imam treći. Treći je sa kao kozmetikom, ovo je dekorativna kozmetika. Tako mi je vruć. Ovaj duks u Nike sam kupila danas i kao probala sam, ali ga nisam skinula. Malo prljavo, ali što da radim. Okupat ću se. I... radit ćemo šta sam spakovala u nesesere na putovanju, jer sad stvarno ne mogu. Ne mogu, glava me boli. Sad moram da spakujem stvarčice. Kupit ću se. Želim pokurac, ali kako srednji brzina. Ovako. Ne. Miks. Dobar dan vlog. Dobro jutro vlog. Dobro jutro. Sad ćemo vidjeti da li je ostalo mjesto za pratek. Šta ti misliš? Mislim da nije.
Šta ti misliš? Kad ulazimo u posljed? Mislim da ćemo držati ispod sedišta. U krilo. U krilo. Smo mi, a ja ne znam zašto ja kao držim u tajnosti koje je s nama. Nije hladno tako jako. Kada nema šta da se drži u tajnosti, Andre je s nama. Nisi otkrila valjda. Pa nego šta, ovo će izaći sad u ponedeljak. Dobro se. Ovo izlazi u ponedeljak. Hello. Oni ja sam rekla, nisam rekla. Nisi rekla. Nisam rekla, saznaćete na Instagramu, da. Ali ja ne znam što se to drži u tajnosti. Ali ja sam ovdje ja usputna stanica za oboje. Ovo je sputa, ono na put. O, e, to je to. Veći mi je kao neka tranzit zona. Yes. Ovo je zona tranzitna. Yes. Ovo je sputa, ono na put. Da. Jedva čekam da jedemo, sad smo baš komentarisali. Da. Hvala, pa su zeca, delili su ovi ono zečeve. Delili, da, jako mi je bilo lepo što su delili zečeve. Da, i onda sam ja dala deci čokolade zečeve. Šta si to podala? Porto za kupovinu. O tome tu napuniš od deci. Bože, dragi. Šta je jebota? A ovo mi je slučajno ostalo, nisam kao da sam ukrala kad sam kupovala kisni zranj. A to je iz kis, pet šop. Vidi. Bi se da ovo jela, ali problem je što ovo pojedem u jednom zalogaju, doslovno. U jednom zalogaju, ovo bi tako jela sad. Kulinarski obračun pri sletanju, evo pogledajte, ovde se pravi... Dobro. Koliko jaja tu ide sad? Šest. Da. Zanbe za mene. Oh. O, pa vi ste, ako ne, boga mi, skromnije. Ljuske i ostatke jagode. Sad ćete vidjeti finalni produkt pa da ocenite čiji doručak vam se više dopada, ali ja mislim da će to ipak biti moja tortilja. Doručak uvek. A ti imaš i salatu, ti si odmah u prednosti. Ti si u startu. Salata je spremna. Normalno. Hvala me Ljuska. Upostoji, eto to. Šta ako postoji? Ko da je Ljuska gadna? Meni je nešto najgadnije. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evo kako napredu. Dobro, puklo je jedno. Jedno je puklo, ali nema veze. Najlakše ovo smutiti i napraviti palačinu kod jajeta. Ajde, vidjet ćemo finalni proizvod. Ja još ništa. Toliko želim. Aaaa. Ovo puklo. Moja tortilja je malo mala. Ali, da vidimo kako izgledaju jaja s druge strane. Ja nikako. Jaj, Bože! Šta je pali? Pa nešto su mi svetla. Iskreno, moje izgleda fenomenalno. Moje ukusno fenomenalno. A, Andrino? Sad će se dodati. Sad ćemo da stilizamo. Sad ćemo da napakujemo. Pošteni turisti Beča. Ja koja, kao sam pričala u Berlinu kako mora da se validate karta, to je logična stvar da mora bilo gde na planeti. You live and you learn. Nema nikog. Nema nikog. I ovo je fenomenalno. Ovo je fantastično. Kako ja volim s Andrejom da putujem. Sve kad sam s tobom zrači bolje, jel da? Jel da? I sve ide nekako glatko. Sve je glatko i sve kao, whatever. To je to. Sve kao može. Može. Savršeno je. Odrekla bi se, ovo jezivo zvuči, ovo je stvarno bizar, ali odrekla bi se, ne bi 10, a 5 godina. Tipa da mi neko kažemo ćeš da živiš 70 godina, 70 godina, ali da budiš ceo život top preplanu, da bi rekla 70 godina. Make sense, iskreno. Jel make sense? Da. Jer je moj život kvalitetniji sa tim. I ok, neko sad gleda ovaj video pozor kao, ovo je debilka stvara. To prosto je ovo za odabrane ljude koji mogu da se relateuju. Znači ja ne pričam stvari da bi ja bila relatable, nego pričam stvari koje su za mene, koje meni make sense. Yes. Tako da za mene apsolutno make sense biti taman, jer meni se odmah živi. Ja sam odmah življa. Mnogi stvari mene čine živom, ali ovo me baš čini jako živom. Dobro, ajde, obećam da ću što spriti. Lutkica je došla da kupi. Lutkica je došla. A volim kada to. Welcome to Van Cleef and Arpels world. Thank you. Perfect. Here we go. A bi ti skratio nju? Malo možda, mada skratio bi, ali nije kao... Nije. Pića. Da. Ja. This is all I need. Lutkice. Lutkice, živela ti meni. Lutkica iz Beča. Lutkica iz Beča stigla u Beč da uživa. Ne teram da to radi, ja samo nekad u svoje vreme, u svoje slobodno vreme, pijem alkohol preko dana, a znate vi kada bi vi mene u Novom Sadu mogli da vidite? Nikada. Nikad. To je suština da ja kad otputujem, ja uživam. A sad sam oni povode da nazdravimo, ja se izvinjavam. Opet, naravno. Opet. Uvek treba nazdraviti zato što je život lep. Tačka. Kad ti je lepo. Kad ti je lepo. Kraja nema. Kraja.
Pa gde ima ovo? Pa gde ima ovo? Samo u dvorcu kod Dragane Mirković. Samo u dvorcu kod Dragane Mirković. Pogledajte mi. Pa nema kod Dragane Mirković. Ovo je stvarno. Nigde. Ja sam mislila da je Kasidol u Beču. Kasidol je u Srbiji. Ja sam... Jo Bože. Luče iz Kasidola, znaš? Ovo je fenomenalno, ja ne mogu da verujem. Da si otvorio. Dobro jutro nikome. To su prve reči. Dobro jutro. Znači, dobro jutro. U pola jedan. Ali dobro. Ja na Mars da odem. Na Mars. Ja bi jela isto. Nemojte da mi se vide gaće. Ove Coca-Cola ćemo probati. Ja to čekam da probamo. Ja isto. Da. Loki bi probala i sada light kao. Ajde kao sačekaj ćemo još sat vremena. Da. Kadar je kriv. Ono ima veze. Moram da vam pokažem novi snack. Znači, krastavac. I uzmete grčki jogurt. Jeste nađen doručak, sad imate priliku da vidite moj doručak. I Marijanin, čekaj, moj. Tako je. Ja i Marijana sve isto jedemo. Zapravo, da. Istom brzinom jedemo. Tako je, zato smo i tako zgodni. Yes. Fantastično. Da. Totalno smo sinkronizovani. Jesmo. A ovo je Marijan. Ja se... Šta? Ja kod da sam njega rodila nekada. Više sličnosti imam. Za doručak, plazma rolet i kafica. Kafica. Beč. Kod Dragane Mirković u dvorcu. Nemo šta nema. Ovako je kod nje, ja mislim. Za thumbnail da imamo jedan screenshot. Za što? Ovo je sad slikanje za thumbnail. Slikanje. Pa slikanje kao. On je u mraku. Ja sam u mraku. Ma priđi malo. Čekaj. Kako ćemo da nazvamo ovaj vlog? Dvorac Dragane Mirković. Dvorac bez Tonija. Bože! Naočare su najbolje naočare koje čovek može da posjeduje. Sad ne u ovoj boji konkretno. No, to je super boja. Misliš, je li ti bolja ta boja nego ta? Daj da probam te sad. Ove su neverovatne. Ovo je moja signature boja. Tako da ako planirate naočare da je kupate, a da ih ne skidate, to su onda ove. Kažem da nisam gladan, ali ipak mogu da jem jer nisam ni sit. To, da, ali nisi razumem. Sada da crkavaš. Da me boli stomak, da mi ne boli muka. Ni mene ne. Stomak, ali mogu i ja da jedem. Idemo, to. Znači, Marijana je odlučila da nas vodi, oni su iza nas, inače šete kod crvi. To je ne šete, nego puze. Prije smo mi pravili pauzu da sednemo i oni su nas kao stigli. Vodi nas danas u All You Can Eat, kineski restoran. Yes. Iako se zapravo radujem. Tako da vidjet ćemo. Kako ćemo oceniti njen restoran? Ja da vodim, ocenili bi ga s desetkom. Ali, dobro, jel verujemo Marijani? Ja da. I ja iskreno. Zaista. Zaista i ja. Zaista. Doista. Ajde, kako nas uvodiš unutra? Sad ipak ja ulazim u neki objekat i snijem, idemo ovako. Može. Perfect. E? Zašto je već stigao suši? A druge stvari kada dođeš te ljubiš, sve što će biti. Ja ću sve što biti. Ovo mi stvara stres i bes. Ovaj prizor me razara i tražit ćemo da odnesu jer ću da umrem od bes. Pa nije. To je moj. Sve od nama. Nema već. Ali uzmi ti. Pa uđu ću i ja posljedno dodati taj sos mi treba. Koji sos? To je soj sos. To nije soja. Nije. Nas će izbaciti odavde. Ali nadamo se da neće. Nadam, drugačiji ukus. Iskreno, iskrena ocena za sada, ne mogu da kažem 10 od 10, ali ako volite kineski koji nije ultra kvaliteta, nego koji je ultra onako ima lepo slano, evo neko i masno, svidjelo bi vam se jako ovde. Ne mogu kažem 10 od 10, ali je 8 od 10, što je isto odlična ocena. Da bi se ovo bude gušće. Dobro, iskreno, danas sam ti ocenu 8 od 10 za ovaj restoran. Pa ti si izabrala. Pa dobro, ja sam 10, a restoran je 8. Ajde, idemo mi u šetnju. Ajde, čao. Ćao. Andrej i ja kad nam piše da imamo sat vremena da šetamo nama, je to kad imamo 10 minuta, tako da sad smo jeli. Stomak mi je do zuba, ne mogu ni da ga uvučem. Isto. Ali idemo do pratera jer je sve mrtvo i prosto idemo malo da oživimo. Jel da? Idemo. Apsolutno. Ajmo ovdje preći. Toliko od naše šetnje. Ništa, živjeli.
Andreja kaže daj da snimim story za close friends, ja kažem daj da snimim za vlog close friends. Za vlog close friends, pa to je to. Najbolje stvari u životu su one koje ne planirate. Teorija potvrđena 500 puta. I prosto, to je tako. Popili par piva, igrali, upoznali DJ-a. Večeras idemo na žurku, na njegov nastup, na prosto njegov nastup. Čovjek nam se zvao i mi šta ćemo? Moramo da ispoštujemo čovjeka. Normalno.